svima, danas sam još jedno video. U današnjem videu ćete se jako radovati, naročito oni koji hejtuju Miša. Danas ćemo 24 časa da smetamo Leji i da je nerviramo. Leja za danas ima puno planova, kao i uvijek, ona je zapravo prepuna obaveza za razliku od mene, ja sam došla na odmor. Ona ima previše obaveza i bukvalno snima neki video. Ja ću danas da je smaram na 24 časa. Smaraću je i dok budem snimala video i kad budemo išli na plažu i šta god da budemo radili. Ako vam se ovaj video sviđa, ako vam se sviđa sama ideja sama po sebi, lajkujte video obavezno. Inače, naša soba je u totalnom kršu. Tako da poželite mi sreće da još što više nerviram i da ono što više poludi i počinjemo. Leja, kad ideš na flaminga? Ne, idem sada, Debra. Debra, ko će da bućiš na vodu? Koga će ja da gurnem u vodu? Tebe. Da se snijem danas? 24 časa nerviram Leju i smetam joj. Smetam Leju 24 časa. I postoje, postoje, znači da postoje. Ja sam i novotina kreatina, ja sam ovo osmislila. Ja ne seri, moj! Jel se raduješ, ne iskreno? Jel se raduješ? Koliko se raduješ? Ljudi, kao što znate, obećala sam vam da ću smetati Leji jako puno dok bude snimala ovaj svoj retardirani video kao 24 časa u bazinu i te fore. Ona sad trenutno se penje na onog flaminga dok ne zaješe i ja ću sada da njim pravim probleme. I sad kakve probleme, ne znam, to ćemo da odlučujemo uz put, što mi kako padne na pamet, što se bude činilo kao prikladno. Tako da, nećemo dozvoliti Pacovu da snima video kako treba i nervirat ćemo je mnogo. Iako te video, iskreno po mom mišljenju, već jako teže, sad će biti samo 4 puta teži. Pokušavam da je odgurim da ne može da se popne na ovo. Ovo sam mi se zalepila ova noga, jezak? To mi reci bre, to mi reci bre! To! Kako se osjećaš kad sad kad si propala? Stvarno, daj mi za flaminga da se popne. Ne dam ti. Plivaj, Leja, plivaj, taj celulit da skineš. Neće ti škoditi, veruj mi, draga. Neće ti škoditi. Molim. A ti to stoje, ti biti debela dok ne srbila. Pa ja neće biti debela, ja se ovdje šetam dok te snimam. Nekome je živo bajka, neko mače. Pošto ti osa? Ljudi, molim vas, da li će se ovaj debil danas popeti na ovo? Ja ne mogu da verujem. Ovo je drugi put! Drugi put! Leja, ti treba nešto iz torbe možda? Kamera. Šta ti treba? Puci kamera. A, čao. Kamera, daj mi. Ne mogu, treba mi torba. Vidimo se. Ti to snimila od svog videa, daj. Vidimo se, čao. Ja i mama kao sada nosimo Leji da nešto prezaloga i zašto je debil bukvalno cijel dan u bazenu. Međutim, vidjet ćete već ko će zapravo jesti to voće koje nje je planirano. Iskreno, vi znate koliko ja volim voće, mama. Nemoj majke, ti viže debil bre dehidrirao cijel dan, nisi normalno. Šta, ali neko nju tero da ste, neko nju tero, ja ću ovo jesti. Nije normalno. Saro, viš da nije normalno. Ali ja ću to jesti. Zašto? Ne znamo izlađi za ovo Google. Kako? Ko je Kim Kardashian? Sara, nemoj, daj bazen. Leja, moraš da izlaziš i da se da jedeš. Hvala, sam te od tuk. Ajde, izlazi i da se da jedeš. Daj, moram da se da. Šta si radila? Dovećeš ničanicu, bre, da pije. Leja, ubiti se, bure. Bre, da li si ti normalna? Jedi ti. Njani. Alo. Zašto ne, mogu ja da jedem? Mama donela voće, breska, trešnje. Kako ne. Koliko navali? Koliko misliš da ostaneš u tom bazenu? Nisi opljunula. Leja, znaš li ti koliko je sati, idiota jedan? Gledajte mi sad da moram. Staro, nemoj da jedeš više voće, ceo dan pored budala, ništa nije jela, ni ručala, ni ništa. A što ne bi jela voće? Ja si jela danas. Sladna sam, tut sam pojela. To je moj problem. Si normalna, mi smo ručali, daj, staro, pomeri se. Mama, jede mi se voće, pa to njen problem što ona to snima. To je snima za video. Ne zanima me. Ne moraš da je dokrećiš. Kao što znate, Leja i dalje tamo snima, ali mi ćemo i pokvariti sve planove. Hoću samo ti kažem, ti nećeš snimati ovaj video kako treba. Zato što ćeš ti ja smetati sve vreme. Znači, taj ćošak bazen. Ja ću ti sve vreme smetati. Bukvalno. E, Leja! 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 Koliko planeta ima stanovnika? Planeta? Da. 8 milijardi. 7,53 biliona, ja mislim. Nisam čak ni ja sigurna. Bilion je stvarno izašto i milijarda na srpskom, kako si pametna. Mojte me, nerviraš, kaže se bilion, glupačo, to piše na internetu. To pređe, nije, to je 8 milijarda. Malo je preduboko za pacove. I teče, nisam jedina koja smeta Leji, ovdje ima neka deca koja ima fazan plutiju gole barbike. Upade paco. Ima neke djevojčice koji fazan plutiju gole barbike po bazenu, tako da nisam jedina koja Leji smeta, ovdje nju ometa mnogo stvari. Ja sad idem da se tuširam, a ti slobodno ostani da truliš u bazenu sve s onim golim barbikama i nisi za bolje. Aj, doviđenja! Doviđenja, zbogom! Doviđenja, dženja, dženja!
I ljudi, samo da vam kažem, ne smijem da se derem, ali ja sada trebam da spavam na onom flamingu, što god, kako to šete zovete, više ne znam. U svakom slučaju, pošto ja danas treba da nerviram, mama tiše probudit ćeš, znači jednorog... Moram kao preko top. Raspava kao top, ali ako nas čuje propašćan plan, pošto treba da je nerviram, smaram, smetam 24 časa, pojete će nje da prevrnem u vodu, pošto ona mene zna da prevrne u vodu 40 puta dnevno, bez nekakvog razloga, ja ću da prevrnem u vodu baš sada, kada je odlučila spava. Tako da ostanite uz mene da vidite najbolju stvar koju će se ikada dogoditi na mom kanalu, ovo će ući u istoriju kanala Sara Stanković, želim da zabeleži, to je moment kada smo pacova gurnuli u vodu na spavanju. U srednoć. Ovo ti je osveta za sve što si mi u životu uradila, samo da znaš. Ovo je za sve što si mi ikada u životu uradila. Ajde, isčupaj se odatle pacove, veruj mi, ne možeš nikada više da mi se... Ti moraš da izađeš, gotov ti je video, draga moja. Gotov ti je video, tako da idem u kući i propala si kao i uvijek, ja sam pobedjela luzerka. Luzerka. Video mi treba 24 sata, čao. Video ti je upravo prekinut. Emisija prekinuta, vanredno dnevnik, ajde. I nastavljamo sa radom na ovom slučaju koji se zove Nerviramo Leo 24 časa, s toga ćemo dalje uzemo keks koji jede. A i što ja to radim, ne ušti koliko to radi, tako da ono, nisam... Ja jedina koja uzima keks Leo. Sara, nemoj, idi kod mame, Sara, uzmi ma... Sara, uzmi kod mame... E, Koki, sad ćeš ti da dobiješ keksa malo, vidi Koki, vidi Koki, vidi keksa. Idi keks. Sara, pa nemoj, imaš kod mame tamo još. Pa ne može, Lea, mora da uzemo od tebe da te nerviram. Ne vredi. Tako, Koki, uzmi ti keksić, briga tebe. Uzmi, Lei, bre, to stoka jedna. Stoka jedna. Uzeli smo joj sam keks. Ja neću biti predebela. Ja neću biti predebela, ješu sa koliko. Podelit ćemo sve mi. Jel' tako? Jel' tako? Jeđi, dago. Pogledajte koja mi je poruka stigla, kaže, tebi te naočare stoje bolje nego Lei, pa naravno mi stoje bolje nego Lei, Lei, što imaš da kažeš s ovo? Da to je jedna najkraš koji sam nekada želio pročitati. Ali meni je naočare mnogo bolje stoje nego tebi, draga moja. Ne tripuj se, glupač. Imam jednu ideju za koju Lea ni ne pretpostavlja što sada uradim. Sad ćete vidjeti što. Hoćeš vode? Hoćeš vode? Hoćeš malo vode? Samo malo vode. Samo malo, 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 malo. Ne, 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 ne. Eto ti vode. Znam da si bila žedna jako, pa rekao da pitam. Koliko ćeš ti vode? Ljudi, ja ću sada sakrim Lein kupać, ona će ga tražiti zato što je htjela posle od njega da se prisvuče. Ali ja ću ga pomarim, tako da ona neće moći da ga nađe ovdje. Sad ćete da vidite da ću ga staviti. Stavit ćemo ga u Kokinu torbu, zato što ona tu torbu sigurno neće otvarati, niti će ikad prepostaviti da je on ovde. A kad bi bude trebao, pa ne znam. To je na glupaču, da veći nema. E, Lea, gde ideš? Po kasnu. Taman meni jedan donesi kao tebi, koji piješ? Zato što se ovaj video ne zove, činim stari... Ovaj video se zove da ja tebe malo tretiram, s toga mi donesi kafu, jesi čula? Donesi mi kafu bez govora. Možemo da se pozitimo moje pesme koje ideš na prošle godine. Vidi malu kako samo crku gdje. Mama, reći da mi donese kafu, mama. Neću nikom ništa biti. Mama, reći li da mi donese moju krema kafu? Neću stari krema kafu. Malo jače to reci. Malo jače to reci. Donesi ovoj stari krema kafu. Tako je, čula si. E, kad se... Šta, pijem isto kao ti? A mama koju pije? Ne znam koju mama pije, nebitno, biti sad da meni doneseš kafu koju ja hoću. Jao, plaća! I šta ideš da kupiš? Pare. Idem da kupim... Ajd! Pa ko je to meni donao kaf? Pa ko mi je donao kaf? Sad bi ti rekla nešto, ali neću pošto si upalila kameru. Slobodno reci, te čuju svi prasići što imaš da kažeš protiv mene. Ajde slobodno reci. Ajde slobodno sad. Ja debil ko meni ništa od ovoga ne bi se donao. Pa ne bi, zato što ovo nije tvoj video. Šta tražiš, Lea? Zeleni kupaći. Ja ne znam gdje je. Saro, daj, ajde. Ja nemam pojma gdje je kupači. Saro. Ja ne znam gdje je. Znali ste vas dvoje za majke. Ajde, idi traži. Spavala. Idi traži. Saro, gdje mi je kupači? Pa idi nađi ga, šta mi je briga gdje je tvoj kupači? Lupi ti šamar u sred videa. Pa nećeš u videu mogli bi meni lupi šamar. Ne, idi nađi kupači, ako ti treba, nađi ćeš ga.
nikakav problem. Najzbiljnije, pa nije ova plaža, kako je mala plaža, vidi. Šalim se, nije plaža mala, ali ti ćeš znači kupiti. Ajme dodaj malo vode, žedna sam, molim te. Lea, vode mi dodaj. Koko, Stila je ukrala kupaći. Stila je ukrala kupaći. Si ti ukrala kupaći? U kokinoj torbi je. U onoj tamo, kokinoj torbi, ajde. I ovo je bio kraj ovog videa koji je trajao bukvalno 48 sati pa su 24 zato što tako sam skupila materijal. Lea sam planila da spava, međutim ja neću dozvoliti zato što se meni ne spava, to što njen spava to je iskreno samo njen problem. Lea pokuša da spava, a ja ću malo tretiram. Inače ako vam se ovaj video svidio, obavezno ga lajkujte, subscribeite na moj kanal i lajk ukoliko želite da demontretiram Miša bukvalno konstantno. Mogu da vedem ovaj serijal, meni je ovo top, njoj malo manje. A to je bilo sve za ovaj video, ja se puno ljubim i volim, a mi se vidimo u nekom sledećem videu demontretiram. Pa to, ciao!